Dobro jutro. Kako si? To si sve pojao tu na stolu, to slatko. Idemo. Lagano školica. Aha, to stak digne. Krevet nema šanse da bi se namjestio. A neki. Ne, a? To kad se vratiš. Dobro jutro, dobro došlo na ovaj vlog. With my baby. Ajmo one zubeke. Idemo lijepo sve se spremiti za školicu. A to dželja. Ajde, lijepo se sredi. Tata će doći po tebe, može? Ja prvi sad. A di prvi sad? Ne, tata će doći po tebe u školu. I onda imaš instrukcije, onda imaš trening. Svašta nešto. Dobro jutro, Puzja, ajmo u školicu. Uuu, si došao iz školice? Da. A trebao sam ja doći po tebe, ali nisam stigao. E, došlo ti je nešto. Što? Nešto ti je došlo s pošta. Idemo vidjet kaj. Aha. Ajde. Voda. Kaj misliš, kaj je došlo? Ne znam. Ha? Ne. Ne znaš? Daj da vidimo kaj je došlo. Nemoj samo na pot. Kak je bilo u školi? Dobro. Si dobio koju peticu? Ne. Nisu. Jedinicu. Ne, viš, dođeš iz škole i čekate poklon. Mislim da znamo. Kaj? Da, znam. E? Da vidimo. Kaj je to? Daj da vidimo, polako, daj mi pokaži. Daj pokaži. Daj mi pokaži. Opet je ovo stari broj. I ovo opet onaj svoj stari broj. Daj tvoje to da vidimo. Ajde probaj odmah da vidimo ili ti malo. Znači mi ko na traci. Šutirela. Vidite to na pod, baci tak, tak, bravo, pokaži ti kako si ti seljak. Seljačina u stvari, seljaci su vrijedni ljudi. Ti si seljačina. Najviše, ja sam bila uvjerena da će ti biti malo. Evo. Taman. Znači, taman. Da vidim iza kako piše. Može lijepo. Nemoj skidat. Pa da vidimo i donji dio kad to bučiš kak gleda. Ma trebamo i ovo. Ajde, ajde, daj da vidimo, pa u gaćama kak gledaš, da vidimo. Da ti gaći dobro stoje. Ovo je, koja je ovo? To je radna. Ili je to hotelska? To je hotelska, radna je ovo na njemu. Za treniranje majice. Lično dostavu. A, lijepa je. Lijepa, lijepa. Da vidimo. Koji ti je broj? 48. Zašto 48? Prije da sam bio isto, sam bio broj 48. To ti je dobar broj, a? Da. Ajde, dobro. A, baš je lijepa. Baš su lijepi dresovi. Dobro, to ćemo vidjeti kad to bučiš, kad imaš danas trening.
kolačiće. Koji danas dan? Utorak. Da. Štucija. Oj, šta je ovo? Ovo su pljačice. A, ovo je dugi dio. A, to je dugi dio. A, to je radna. E, to je lijepi, da, da, to je radna, vidi donji dio. Baš je lijep. Da, da, super. Evo, sad je ovo još podupaj. Lijepa je trenjerka. Sluhačice. Štice, štice. Lačice bijele. Aha. Super. Još jedno milosti još tamo da je. I kalendar si dobio. Eto, vidiš. Mm, baš lijepo, da vidim. Mm-hmm. Dalje. To je to, a? Da. Okej, okay, ajde, idemo dalje. Evo, kaj radiš? Uču. Šta učiš? Prirodu. Prirodu? Kaj ima u prirodi? Priroda. Priroda, a? Čekaj, ali ja sam vidio da ti kaj učiš prirodu, ali... Čekaj, a kaj je ovo iza tebe? Ne vidi se dobro. Užina. A? Užina. Da vidim, kaj je to? Čekaj, to je priroda i društvo. Aha, to je u društvu. Da, da, da. To je društvo. Ovo je... Ovo je znači priroda, a ovo je društvo, ne? A, dobro, dobro. Učiš, a? Jesi napisao zadaču? Da. Jesi? Nismo imali. Nisi imali? Kako si onda napisao, nisi imao? Da? Nisi imali zadaču? Mhm. No. A kaj moraš učiš prirodu? Imaš test? Odgovaranje. Odgovaranje? Dobro. Kad idemo na trening? 5.30. 5.30. Počinje. Znači oko 5 ćemo krenuti. Da. E, dobro. Sad bi još učio i... Aha. To je to, a? I jelbom. I jelbuš, dobro. Ajde, jedi, onda i uči. Ajde. Jel učiš? Gotovo s učenjem. Gotovo? Da. Kaj sad se igraš s pesakom? I to je... Čekaj, ovo. A? Što? Pa čekaj, kaj ima Fortnite-a pred tjedna? Pa malo. A? Malo. A Medo? Kaj je Medo? On gleda. Ajde, vidim. Za koliko ti je trening, Nikolas? Sada je tri. Pa je. Da. Ja sam uzao Shockwave sada. Ne, nema Shockwave, može Grappler Blade. Da. Kaj, Medo, bolje da uči nego da igra Fortnite, je li tak? Je li tak, Medo? Na? Medo, recite njemu. Ajde. Bolje da uči nego da igra Fortnite. Da, Niki, nije lijepo. Ali seri. Pa znaš da nam je sutra ispit iz biografije. Jesi naučio to? A uči sam. Jesi? Kaj ti je još bila i profesorica danas, a? Jesi, bit ćeš ti pametan, dečko. No, skupo, daj. Ajde, dođi, kako tebi treba? Dobro, šta se ti pomineš za... Evo ga, skoče, da. Eto i tak fino prolazi njemu dan. Školica, učenje, Fortnite i sad idemo onda poslije na trening, a? Pa se vidimo... Ne, da mi se snimat kak igraš gluposti, ne? Ja, ma nikad. Ma nema.
štucne smo napokon obukli. Trebalo je malo duže vremena. To nisi mogao vani stresiti. Da, razbi parket. Kak je tebi bilo na treningu? Dobro. Jeste trčali? Da, je. Ko žensko? Što je? Tebi se spava, e. E, a di smo došli, e? A? Di smo došli? U Lidl? Okay, idemo se kupit sokić neki. A? Buš mi ti kupili ili? Imaš kaj lovu, jesi uzal lovicu? A? Trebaš mi da... Čekaj, kak buš u kopačkama išao u Lidl? Koji? Kaj ti trebam dat? Pare. Za šta? Pa nije. Da imaš? Pa imaš kod mene love koliko hoćeš. Šta će ti kad keći kod tebe kad imaš kod mene koliko hoćeš? Onda ti ne trebam dat ništa. Pa ja ću... Ha? Ti si uzmeš. Ha? Kaj ćemo se kupit? Prije treninga. Kaj ćemo piti? Naš. Pa daj nam uzmi neka. Meni uzmi i... Meni uzmi kolu. Ovako kaj ćeš ti vodu ili sok? Naš. Daj vidi tam je limon u frižderu kaj. E sad možemo lagano na trening. Kaj smo kupili? Svašta. Ha? Svašta. Svašta. Dobro. Dobro, ovo je pice, to bom ja sad jel, ne? Da. Da.
da si ovo kupio? Rutine? To da, to da ne jedem, pa onda si to pojedem, znaš, tu čokoladicu. Čekaj. Ha? Hajde, došli. Koliko ima sati, ne znam. Motorno. Koliko ti, u 5.30? Da, nema. Nema još strašno niti. Jel te mogu sad snimat tam kad treniraš? Mhm. Uh-huh. Može, da. Ajmo, idemo. Yeah.
Makni taj zadnji, Roko, makni čun taj zadnji ovaj. Ajmo, Franky. Stani iza Frankija, Roko. Ajmo, brzo promjene tu, promjena smjera, daj. Daj promjenu smjera, idemo. Mene zoveš? Da, da, ne, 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 licenci kom još te daje. Kaj? Aha, licenci. Sve? Pa šta će mi toliko? Pa dobro, ima to. Ja sam zorio. Da, ja sam primjer. Ne znači da radim se vaske. Još. 9 minuta aktivno igramo. Tako. Uđi Karo, uđi Karo. Može Roki, diži, dobro lopta Karo, diži s prve. Dobra! Bravo, odlično sve. Bravo Karo za dobro igru. Lagano gotov trening. Tri kruga moraju istrčati. Thank you.
neće, da neće. Gotovo? Aha. Ti se umorio? Da. Je, kaj si se umorio, pa niste uopće tak puno trčali. Ne. Ha. Čekaj, zakaj si, kaj si igrao danas? Desnog beka. Zakaj? Ne. Desnog beka? Da. Idemo. Da. Nećeš počastit ništa, ha? Ha? Nećeš počastit. Pa nemam, trebaš dat. Kaj treba dat? A pare? Ma da. Aj, idemo doma, ideš učit, a? Ne. Ne? Dobro. Kaj, ideš se kupat? Idem u Maškar. Če, u Maškar ideš? A? Pa kaj boš bio? Deda Bršnjak. Da, da ide. Da nađe neki hlač. Buš vidio, čekaj, bom te ja iznenadio. Pa daj da vidim kaj... Aj, na sekundu sam izadio, da si ja ovo buč. Šta? Hlač. Ajde. Da nisi. Jesu, stigla sam. A nemoj, daj izvrisati to. Izvrisat ćeš to. Baš imaš lijepe noge. Izbrisat ćeš to. E, neću. Ne, nećeš. Ajde, da vidimo, kakvu masku imaš? Ja, pa šta je ovo velik? To je kimono. Čuj, to treba neka trenirka. Ja mislim da je to debelo, onak da me izgrije tamo. To neću obrisat. To ću pojačat. Čekaj, ideš u Maškare? Da. Gdje ova kapa, nešto? Evo ti dole na podu. Deda je čelav. Jao, šta je ovo? Pa to ti ljudi ne bi otvorili vrata. Što misli? Hajde da vidimo poslije koliko si love. Da. Se da. I gdje ste bili? U Maškoj brama. I jeste zaradili kaj love? Svako po 12 eura. 12 eura. Mm-hmm. Dobro je. I kaj sada ideš spavat? Idem malo odmarat. Kaj odmarat? Kaj buš sad? Pa 10 sati Niklas. Ujutro škola. Ja. Ha? Pol sata. Stvarno nisi normalno. Mm-hmm. Dobro. Ajde. I? To je to bilo od ovog videa, vidimo se u idućem videu, like, share, subscribe i vidimo se.